Ćao svima, ja sam Nenad, ovo je Miki, moj kolega. Dobrodošli na Kompjuterani YouTube kanal. Za danas smo spremili na osnovu vaših komentara na našoj Facebook stranici na ovaj kompletan Fallout serijal, to jest Anthology i četvorku koje ste bacali. Rešili smo da vas počastimo jednim unboxingom, pa je kolega Miki donio svoje kolekcije, naime Fallout Anthology. Pa Miki, pošto si ovo otvarao 300 puta, sad sigurno sam, može si ovaj... Jeste, od mene da uradiš, jeste, da kažeš šta se nalazi ovdje. Zajedno ćemo da prođemo kroz sve ovo. Prvo i osnovno što moram da kažem da ja iskreno nisam neki pretjerano, ne kažem pretjerano veliki fan, ali nisam toliki fan da bih kupio po svaku cenu bilo šta što Bethesda izbaci vezano za Fallout, ali ovo sam stvarno morao da imam jer izgleda fantastično. Evo, počet ću od same kutije, samo pakovanja. Anthology je lepo spakovano, interesantno izgleda, pa čak i da čovjek drži ovako na polici da ne otvara uopšte pakovanje, jer mislim, stvarno je interesantno. Kvalitetno je, mislim, Bethesda vodi računa takvim stvarima, pogotovo kad ste limitirane kolektorske edicije u pitanju, oni vode računa takvim stvarima, jednostavno nešto se kaže ne štede, jel? Lepo su i ovog puta to upakovali sve, ali evo, ajde, okrenemo samo zadnju stranu da vide ljudi čisto šta ima pozadi. Vidiš na slikama poslije kako zoveš. Tačno, šta se nalazi unutra, šta se sve dobija, ali ono što je zaista interesantno je šta je u pakovanju. Unutra, ajde ja ću da ovo asistiram, pošto sam krakatio tebe. Jest. Ti uzmi pa ga vadi. Ja ću da vadim. A ja ću ovo da ostavim sa strane. Evo ga. Ajde sad ti meni reci ovako, pošto ja sam dosta pristrasan samo Falloutu, reci mi ti na prvi pogled kako ti izgleda ovako tiš. Pa evo, znači, da nisam pipnuo ovo, to znači nisam upotio rukama, ja bih rekao da je ovo metal. Znači, to govori o teksturi i boji kakva je zapravo. Znači, reakcija je 99% ljudi kad vide. Apsolutno. Ne, znači, ja ti garantujem da neko HDR-om da slika ovo i da pokaže, rekao mi, da si našu bombu. Da. Znači, tekstura je tako, izgleda kao da je zaživa kada je stajalo nekom vojnom skladištu, ambaru, nekom... Ovo je neko čuo za prostavu. Evo vidiš i dole da su radili, kao da je izgrebana, čak i kad se pređe prstima može da se osjeti da je zagrebana malo plastika. Da li sam to javio izgrebao kad sam otvarao? Da, to je druga stvar, znači plastika, nikad ne bih rekao da je plastično. Tačno, jako kvalitetna, jako tvrda plastika. Ono što se kaže, vrhunski kvalitet. Pa ne štedi, jednostavno nije štedi, stvarno izgleda kao prava bomba. Nije da sam ih nešto sve vidio, ali stvarno deluje kao prava bomba. Lepo napravo. Kaže, warning, keep away from children under 12. Znači, ti si ovo uzao na prevaru neko, tako? Uzao sam na ličnu kartu su stari ugorace. Tako što me nikad neko pistili. Ovo je kao dume, da sam jedna sista. Ajde, probaj, vidim što će se desiti. Kasica prasica se čuje, igrači Fallouta znaju koje zigrice. Ja nisam nešto previše igrao Falloutom, ali eto. Lep detalj, stvarno lep detalj na sve ovo, to je ono što ja mogu da kažem. Po svojim kolekcionama bih teo da imao ovo na svom stolu, radnom stolu, stolu da mi računaju i tako nešto. Jeste, evo, mislim ono, ajde što se tiče to zvuči, prvo da pokažem sa donje strane. Tu se nalaze i tri baterije, ne brinite, sve dobijete u kompletu, tako da ono što se kaže, samo stavite na sto i uživate u samom pogledu na... Ajde, nazvat ću figura, da ne kažem da je nešto drugo. Kao naša kolegnica. Jeste. Što se tiče same bombice... I njenog sadržaja. Samog sadržaja koji je unutra, dakle, u Fallout Anthology se dobija pored figure nešto još fantastično. A unutra se nalazi... Šta? Unutra se nalaze gomila diskova. Unutra se nalaze svi delovi Fallouta do četvorke. Pre četvorke, znači uključujući ekspanzije. Sve, znači sve što je do sada izašlo vezano za Fallout se nalazi ovdje unutra. Dakle, počevši od prvog i osnovnog dela Fallouta, stari igrači znaju već ko je krenuo od Keca. Reci mi samo, jesi izmastio disk? Ne bi trebalo. Burek nisam jeo to znao. Ide Fallout dvojka. Nisi keca, nisi ni dvojko, vjerovatno. Nisam ni dvojko, iskren da budem, nisam ni otvarao kutije disko jedin što ima unutra. Video sam samo i bacio pogled, to je to. Fallout Tactics, deo između dvojke i trojke. Između dvojke i trojke, jel da. Kažu ekspanzije, nije ekspanzije po meni. Neki kažu da je zasebna, kao može posluša pa zasebna igra. Da se najbolji neko možda ko više poznaje Fallout i voli, po meni je to neki deo između dvojke i trojke. Onda ide Fallout 3, ali Game of the Year edition. Da se u samom Falloutu nalaze sve edicije, ono što se kaže maksimalne edicije. Da, znači sve živo što je Fallout, što je Bethesda izbacila za Fallout ikada, čak i od Game of the Year edicije. Game of the Year edicije, to inače postoji skoro svaku moguću pucačinu
ovaj neke druge igre, to je, mislim, nije to ništa specijalno, to je eventualno edicija koja je nastala nakon release date po ovoj prvog, gdje se kad igra pokupi neke nagrade, 2, 3, 4, 5 nagrade, onda oni ubace to u novu ediciju, tu dobiju po nekim materijalu, tipa video ili tako nešto, ili neki soundtrack, to je sad jako mnogo fancy, jako mnogo bitno, pa onda tako izgleda. Pa da, dobro, mislim, lepi detalj. Ne, naravno. Fallout New Vegas Ultimate Edition, dakle isto, aha, ono što kažu da je... Jedan od najboljih, to jest ne kažu da je najbolji u stvari do sada. Do Fallout. Četvorke sad, da. Vidjet ćemo šta je sa četvorkom, ženiš. Koja je napravila, hajde prilično, ali to ćemo o tom potom. Nekom drugom prilikom, jeste kad smo kod četvorke imate i najavu ili takozvani... Mošu. Mošu. Fallout 4 moša. Jeste, Fallout 4 ovo, i dobijete... Otvorite ovo i umjesto koregenih masnih prstiju, to je s otisaka, nađete na plin standby. Jeste, standby i kada uzmete disk, odnosno četvorku, ubacite unutra i eto, dobijete i... bitno jako da kažem da su igrice, naravno, Cats i dvojka su za PC jer nisu postojale za konzole. Za konzole. Tada trojka je također za PC, dakle ovo vam je verzija za PC. Da, ovo je za PC, nije za ove druge platforme. Nije za ostale platforme. Tako, dobije se još... Neki listići tu postoji da, još. Da, dobije se game registration kod koji vam ja neću otkriti naravno jer još nisam aktivirao ove kodove. Zamolim bih ti da ne gledaš to. Da. I imate najavu, šta je ovo, najava za... Dishonored 2 i Doom, da, Doom mene poprilično interesuje. Ja sam da ćemo imati prilike da pričamo i o tome. Hoćemo sigurno, insistirat ću da pričamo o tome. Pa nama koji smo drevni, da ne kažem, matori, taj Doom, jako bitan deo odrastanja, jel? Kao i sve, ne znam, Doom i tako dalje. Ali o tom potom u nekim od nekih narednih emisija, a što se tiče naredne emisije... Što se tiče naredne emisije, pošto smo već u Fallout fazonu, aha, ja imam jedan predlog, ja se nadam da će se složiti ljudi koji gledaju ovo sa nama, da radimo unboxing Fallout četvorke, ali četvorke. Ne bilo kakve četvorke. Znači već... pimp boy. Nikad ga neću nazvati pip boy, znači previše lovim jezik. Dobro, ti lakše mi je pimp boy. Nemoj da ga zoveš nikako. Neću da ga zovem. Ja se nadam, radit ćemo unboxing Fallout četvorke pip boy Collector's Edition, koji je napravio pravu pomamu svetu, napravio da, pravi ozbiljno, haos. Pravi haos je napravio. Ljudi su, koliko sam sad čuo, čitao, pravili su, čekali su redovima da bi kupili Collector's Edition jer je baš limitirana serija. Da, limitirana serija, ti si mi čak i rekao ono za kalu. Jeste, ja sam čuo neku priču da su napravili jednu seriju, pa su zamoljeni od strane distributera da naprave još zbog velikog interesovanja i posle toga su rastorili kalupe, razbili da bi ostala limitirana serija. Tako da je već sad pomama za tim Pip-Boyem. Vidjet ćete zašto je zanimljiv, jako mogu da kažem, interesantna stvar, korisna i za samu igricu, vidjet ćete zbog čega. Ali eto, do sljedećeg, ono što se kaže, viđenja, nećemo otkrivati ništa više vezano. Ostavit ćemo nešto i za sljedeću emisiju. Tako da, što se tiče ove emisije, to je bilo to od nas dvojice. Veliki pozdrav, vidimo se.